Pa stvarno jedan prelep dan, jako mi je drago što je bio pun stadion, što smo eto, uspeli da tim golovima vratimo navijačima i hvala na fenomenalnoj podršci. Fenomenalno, stvarno atmosfera je bila super i stvarno nije moglo bolje i što se tiče navijanja i što se tiče nas na terenu. Pa dobro, ovo je tek početak, svakako da je velika motivacija, ali moramo eto, mirno da ulazimo u naredne utakmice. A mi smo verovali u pobedu i naravno eto, šest golova nije lako dati nikome, pa tako ni ovoj ekipi i naravno prestrašili smo svi.